Dobar dan, deco, ja sam Marija Dikić i danas sam vaš nastavnik hemije. Na današnjem času govorimo o hidroksidima. Na prethodnim časovima učili ste o dva bitna nemetala. To je bio vodonik i kiseonik. Krenuli ste da izučavate glavne grupe neorganskih jedinjenja, a to su bili oksidi i kiseline. Danas nastavljamo i izučavamo hidrokside. Da bi dobro shvatili suštinu priče vezanu za hidrokside, moramo da ponovimo okside. Šta su to oksidi? Oksidi su jedinjenja kiseonika sa nekim drugim elementom. Tako ih i prepoznajemo. Kako nastaju oksidi? Oksidi nastaju u reakciji oksidacije. Jednačinu reakciju oksidacije prepoznajemo po kiseoniku koji igra ulogu reaktanta u tom zapisu. Kako se dele oksidi prema vrsti elementa sa kojim kiseonik reaguje? Ako pogledamo periodni sistem elemenata, uočavamo različito obojena polja. Kako smo na početku godine naučili, najveći broj polja predstavljaju metali. Oni su ovde obojeni plavom bojom. Manji broj polja, mnogo manji, neuporedivo u odnosu na metale, čine nemetali. Obojeni su roze boje. Između metala i nemetala su metaloidi i na kraju potpuno desno nalaze se plemeniti gasovi. Ako sve okside podelimo globalno, gledajući periodni sistem elemenata, možemo da ih podelimo na okside metala i okside nemetala. Bez obzira kojoj grupi pripadaju, i jedni i drugi imaju svoja fizička i hemijska svojstva. Prema hemijskom ponašanju sve okside možemo da podelimo na kisele okside, okside koji sa vodom daju kiseline, njih ste već izučavali. Bazne okside, okside koji sa vodom daju hidrokside ili baze, to ćemo danas. Neutralne okside, okside koji sa vodom ne reaguju. I amfoterne okside, koje sa vodom daju substance, koje mogu da se u zavisnosti od sredine ponašaju ili kiseline ili kao baze. Pa da krenemo sa izučavanjem naših hidroksida i na današnjem času ćemo da naučimo šta su to hidroksidi, kako nastaju i kako dobijaju nazive, koja svojstva hidroksidi imaju, od čega zavisi njihovo bazno ponašanje i na kraju ćemo da se upoznamo sa tim gde se hidroksidi koriste. Da krenemo redom. Šta su to hidroksidi? Hidroksidi ili baze su jedinjenja sastavljena od kationa metala i hidroksidnog anjona. Pojmove kation i anjon ste upoznali kada ste učili jonsku vezu. Kation je pozitivno neelektrisana čestica, a anjon je negativno neelektrisana čestica. Oni nastaju u međusobnoj razmeni elektrona. Kation nastaje kada neutralni atom otpusti elektrone, anion nastaje kada neutralni atom primi elektron. Kako se hidroksid sastoji od kationa metala i hidroksidnog aniona, opšta formula hidroksida bi mogla da se napiše na ovaj način. MOH N puta, gde malo N u stvari predstavlja brojčanu vrednost valence metala. Na ovu opštu formulu ćemo više puta u toku časa da se pozivamo, pa nije na odmet da ponovo naglasimo da metal vezuje onoliko hidroksidnih aniona kolika je njegova valenca. U nekoj opštoj agendi imali bi da je metal M, da malo N ima vrednost valence metala, a valenca OH grupe je uvek 1. Da uradimo jedan zadatak. Imamo zadatak u kome treba da se povežu pojmovi iz leve kolone, to su pojam hidroksida i pojam oksida, ne metala u ovom slučaju, sa odgovarajućim formulama iz desne kolone. Cilj zadatka je da jednostavno prepoznajemo formule na osnovu onoga što smo o njima do sad naučili. Do sad smo o formulama i hidroksida i oksida naučili da u formuli hidroksida postoji OH grupa, a da formula oksida sadrži element i kiseonik. Vežba je jednostavna i neće da bude problema u rešavanju.
jednostavno spajamo hidrokside sa onom formulom koja u sebi sadrži OH grupu, a okside sa onom formulom koja sadrži element, u ovom slučaju nemetal, vezan sa kiseonikom. Povezujemo hidrokside sa hidroksidima i okside, oksid nemetala, u ovom slučaju su sve nemetali, i fosfor, i sumpor, i ugljenik, i azot. I završavamo sa vežbom. Kako hidroksidi dobijaju nazive? Koristeći se opet opštom formulom gde vidimo da je hidroksid sastavljen od metala i hidroksidne grupe, jednostavnom definicijom definišemo, odgovaramo na ovo pitanje. Nazivu metala stalne valence se doda reč hidroksid. Ukoliko metal nema stalnu valencu, iza naziva metala se u zagradi upisuje rimskim brojem vrednost valence i onda doda reč hidroksid. U hemijskom žargonu često koristimo i trivialne nazive, pa je tako jedan od naziva za natrijum hidroksid živa soda, kalcijum hidroksid je gašenje kreča. U ovoj tabeli vidjet ćemo najvažnije stvari koje smo evo u ovih nekoliko slajdova i pomenuli. Tabela se sastoji iz četiri kolone. U prvoj koloni je metal, u drugoj je hidroksid, naziv hidroksida, onda u trećoj je formula hidroksida i valenca metala. Vratit ću se na vrlo važne dve stvari iz prethodnih slajdova. Prvo je bilo opšta formula hidroksida. Hidroksid vezuje onoliko, u hidroksidu se nalazi vezano onoliko hidroksidnih grupa kolika je valenca metala. U ovoj tabeli vidimo tri jednovalentna metala, litijum, natrijum i kalijum, sva tri vezuju po jednu OH grupu u hidroksidu. S obzirom da su i litijum i natrijum i kalijum elementi sa stalnom valencom, njihovi nazivi se dobijaju tako što se na ime metala jednostavno doda reč hidroksid. Litijum hidroksid, natrijum hidroksid, kalijum hidroksid. Ukoliko je metal dvovalentan, kao što je slučaj sa magnezijumom i sa kalcijumom, u hidroksidu se nalaze vezane dve OH grupe, jer je valenca ovih metala 2. I magnezijum i kalcijum su metali sa stalnom valencom, prema tome njihovi nazivi su magnezijum hidroksid i kalcijum hidroksid. Aluminijum hidroksid je trovalentan, vezuje 3 OH grupe sa stalnom valencom, aluminijum hidroksid mu je naziv. Gvožđe i bakar su metali koji imaju promenljive valence. Kada imaju promenljivu valencu, rekao smo da je potrebno u nazivu obavezno upisati vrednost te valence. U prvoj formuli gvožđe je dvovalentno i odgovarajući naziv za takav hidroksid jeste gvožđe 2 hidroksid. Gvožđe vezuje dve OH grupe i valenca mu je tu 2. Kada je gvožđe trovalentno, upisuje se gvožđe 3 hidroksid, 3 OH grupe vezuje i valenca je njegova 3. Da vidimo jedan zadatak gde ćemo prosto da povežemo ovaj naziv hidroksida i odgovarajuću formulu. Opet jednostavan zadatak, imamo tri formule, KOH, FeOH3 i ALOH3 puta. I pomeranjem ovih pločica na odgovarajuće mesta rešavamo zadatak. Imali smo kalijum hidroksid, aluminijum hidroksid i na kraju gvožđe 3 hidroksid. Malo bih usložila ovo pitanje, čisto da mi kažete koji od ova tri metala je metal sa valencom koja je promenljiva. Ako je vaš odgovor gvožđe, u pravu ste, jer u nazivu njegovog hidroksida vidite da je naglašena njegova valenca. A po definiciji malo pre rekao smo da valencu naglašavamo u nazivu onih hidroksida koji su izgrađeni od metala sa promenljivom valencom. Idemo dalje. Kako se hidroksidi dobijaju? Hidroksidi mogu da se dobiju na jedan od sledeća dva načina. Reakcijom baznih oksida sa vodom i reakcijom metala sa vodom. Prvu reakciju ćemo da naučimo, da prepoznamo i da je koristimo ukoliko usvojimo ovo jedno prosto pravilo.
Valenca metala u baznom oksidu uvek odgovara valenci metala u hidroksidu. Olakšat će nam pisanje hemijskih reakcija kada ovo prihvatimo. Druga reakcija je reakcija metala sa vodom. Ovu reakciju prepoznajemo kao reakciju u kojoj učestvuju metali prve i druge grupe periodnog sistema, reaktivni metali. Oni jedino mogu direktno sa vodom da reaguju, pri tome se dobija hidroksid i izdvaja se vodonik. Pa da vidimo kako se to dešava u prvom slučaju i kako ove reakcije baznih oksida sa vodom učimo. Uzet ćemo jedan bazni oksid, tipičan bazni oksid, litijum oksid plus voda. Rekli smo da valenca metala u oksidu mora da bude jednaka valenci metala u hidroksidu. U hidroksidu koji mora u ovoj reakciji se dobije, litijum mora da bude jednovalentan. Setimo se opšte formule. Metali vezuju onoliko hidroksidnih grupa kolika je njihova valenca, prema tome zaključujemo da litijum vezuje samo jednu OH grupu. Da bi jednačina hemijske reakcije bila tačna, izjednačava. Ovo bi bilo lako. Šta u slučaju kad znamo koji je hidroksid, kao ovo u ovom slučaju, znamo da treba da dobijemo natrijum hidroksid, ali koji je to oksid koji sa vodom treba da reaguje? Pozivamo se ponovo na isto pravilo. Valenca natrijuma u hidroksidu mora da bude jednaka valenci metala, to jest natrijuma, u oksidu. Kako je oksid jedinjenje sa kiseonikom, u kome je kiseonik uvek dvovalentan, na način na koji ste naučili da pišete hemijske formule oksida u zavisnosti od valenci, izvodite hemijsku formulu oksida koja je potrebna. Da bi jednačina bila tačna, izjednačava. Ukoliko koristite okside sa metalima koji su dvovalentni, iste priča, magnezijum je dvovalentan, znači u hidroksidu koji treba da se dobije na ovaj način, dvovalentni magnezijum vezuje onoliko OH grupa kolika je njegova valenca. U ovom slučaju to je 2. Ukoliko nam je poznata formula hidroksida, a treba da izvedemo formulu odgovarajućeg oksida koji ga daje, pozivamo se ponovo na valencu metala, upisujemo istu tu valencu u budući oksid, dovodimo kiseonik koji je takođe dvovalentan i na način na koji ste naučili pisanje hemijskih formula kod oksida, izvodite hemijsku formulu oksida. I litijum, natrijum, magnezijum i kalcijum su metali koji imaju stalnu valencu i njihovi nazivi su jednostavno litijum hidroksid, natrijum hidroksid, magnezijum hidroksid i kalcijum hidroksid. Kako dokazujemo ovu reakciju, vidjet ćemo na primjeru reakcije magnezijum oksida sa vodom i pogledat ćemo sljedeći klip. Potreban pribor i posuđe. Najpre se vrši oksidacija magnezijuma u plamenu špiritusne lampe. Magnezijum sagoreva. Reakcija je vrlo atraktivna. Dobijeni oksid se dobio po jednačini oksidacije. Ubacujemo vodu u kojoj se već nalazi dodat indikator, fenoftalein u ovom slučaju, i on se boji u ljubičasto ukoliko u reakciji dođe do građenja hidroksida, kao što je i ovde došlo. Druga reakcija za dobijanje hidroksida jeste reakcija metala sa vodom. Karakteristično za nju je bilo to što u ovakvoj reakciji učestvuju metali prve i druge grupe periodnog sistema. Takve primjere sam i uzela da vam predstavim. U prvoj reakciji kalijum reaguje sa vodom, dobija se kalijum hidroksid i oslobađa se vodonik. U drugoj reakciji takođe metal, magnezijum iz druge grupe periodnog sistema elemenata reaguje sa vodom, dobija se hidroksid i izdvaja se vodonik. Ako se sjećate, rekli smo da su upravo to razlika između
u odnosu na onu prethodnu, na prethodni tip reakcije, jer ovdje imamo dva reakciona proizvoda, a tamo smo imali samo jedan reakcioni proizvod. Postavila sam i dva uslova. Prva reakcija se dešava u hladnoj vodi, a druga se dešava u toploj vodi. Jedno pitanje za one učenike koji žele malo više da se bave istraživanjem i da probaju da otkriju, da odgovore na ovo pitanje zašto je to tako. Eto, moj jedan zadatak bi bio da mi odgovorite, to je s vašim nastavnicima, zašto kalijum u ovu reakciju ulazi vrlo spontano i sve se to dešava u hladnoj vodi, dok je magnezijumu potrebno dodatno zagrevanje, dodatna stimulacija da bi se reakcija desila. Jedna mala pomoć za rešavanje ovog problemskog zadatka je ta da pogledate periodni sistem elemenata, da pogledate položaj kalijuma u periodnom sistemu elemenata u odnosu na magnezijum, da uočite broj elektrona u valentnim nivoima kod kalijuma i magnezijuma i da to probate da povežete sa željom kalijuma i magnezijuma da sa vodom reaguju na opisane načine. A mi ćemo sada da pogledamo jedan klip koji nam pokazuje upravo reakcije ovih metala sa vodom. Pa da pogledamo. Imamo pet metala, to su litijum, natrijum, kalijum, magnezijum i aluminijum. Destilovana voda i fenoftalen kao indikator. Demonstrator će prethodno da vam pokaže kako izgleda predstavnik alkalnih metala, to je natrijum, kako su to u suštini mekani metali koji mogu nožem da se seku, na preseku jako sjajni. Čuvaju se u petroleumu zbog sprečavanja kontakta sa kiseonikom. Sve metale redom stavljamo u vodu i posmatramo reakciju sa vodom. Najprije aluminijum, onda magnezijum, sada kalijum, obratite pažnju. Pogledajte koliko je reakcija burna. Čak ste mogli da uočite i plamen, oslobođeni vodonik se zapalio. Natrijum reaguje također burno, vidite da bače natrijuma šeta po površini vode, oslobođeni vodonik jednostavno služi kao pogon za ovo kretanje i vidimo da je reakcija tu relativno brza. Litijum se malo misli, hoće li ili neće da reaguje, počinju se oslobađaju mehurići gasa, vodonik se oslobađa i vidimo da je ovdje reakcija kreće. U sva tri Erlenmayera vidimo građenje hidroksida, s tim što kod litijuma to ide najsporije, kod kalijuma najbrže. Probajte da odgovorite i na to pitanje zašto je to tako, opet pogledajte njihov položaj u periodnom sistemu elemenata. Ovdje imamo reakcije, gdje vidimo da su sve tri reakcije oslobađa vodonik. Šta je sa magnezijumom i aluminijumom? Magnezijum smo rekli da reaguje u tople vodi i sada ćemo to probamo da dokažemo. U onom trenutku kad se voda dovede do ključanja, vidimo blago roze obojenje, što je nama dokaz da voda i magnezijum ipak reaguju, ali na visokoj temperaturi. Kod aluminijuma takvu promjenu boje indikatora nemamo, pa možemo da zaključimo da magnezijum sa vrućom vodom reaguje, a da aluminijum ne reaguje ni sa hladnom ni sa vrućom vodom, jer ima jedan sloj oksida koji ga štiti od takvih vrsta reakcije. Da uradimo jedan zadatak koji kaže poveži opise hemijskih reakcija sa njihovim jednačinama. I ovdje vidimo da su opisi za oba ova pomenuta već tipa reakcija. Magnezijum oksid i voda, znači oksid i voda i direktno metal i voda. Kada reaguju oksid i voda, kao u ovom slučaju koji sad trenutno se povezuje, vidimo da je proizvod samo magnezijum hidroksid. Sada imamo kalcijum samo sa vodom, dobija se i vodonik, povezujemo. Natrijum oksid i voda.
i kalijum sa vodom. Prepišite u vašu svesku opise i ove jednačine hemijskih reakcija. Obratite pažnju gde se vodonik oslobađa, a gde vodonika u reakcionim proizvodima nema. Idemo dalje. Fizička svojstva hidroksida, to su supstance u čvrstom agregatnom stanju, vrlo su otrovne, nagrizajuće, stvaraju pekotine na koži i nisu svi hidroksidi dobro rastvorljivi u vodi, iako su jonska jedinjenja. Ono na šta obraćamo pažnju jesu ove sličice koje sam ovde postavila, to je piktogrami koje smo učili na početku 7. razreda. Oni stoje na etiketi boce u kojoj se čuvaju reagensi i opisuju nam date reagense. Konkretno, što se hidroksida tiče, na njihovim bočicama ćemo sigurno da vidimo ova dva piktograma. Prvi govori da je reč o otrovnoj supstanci, a drugi da je reč o supstanci koja je nagrizajuća i koja može da stvori opekotine na koži. Šta se događa sa onim hidroksidima koji u vodi mogu da se rastvaraju? Pod dejstvom polarnih molekula vode dolazi do razlaganja hidroksida na pozitivan ion metala kation i na negativan hidroksidni anion. Ako uzmemo primer rastvaranja natrijum hidroksida u vodi, vidjet ćemo da nastaju odgovarajući ioni, natrijumov ion i hidroksidni ion. Šta se konkretno dešava u vodenom rastvoru ovog hidroksida, možemo da vidimo na slici. Samom procesu razlaganja vrlo doprinosi polarna voda. Kako? Voda je polaran molekul. Na modelu molekula vode možemo pokazati koji deo molekula je kako naelektrisan. Ako posmatramo model, deo molekula gde se nalazi kiseonik je negativno naelektrisan. Deo molekula gde se nalazi vodonik je pozitivno naelektrisan. Prema ionu natrijuma, koji je kao što vidimo pozitivno naelektrisan, molekul vode se usmerava svojim negativnim delom, kiseonikom. I kao što vidite, svi molekuli vode su prema natrijumu okrenuti baš tim svojim delovima. Prema negativnom hidroksidnom anionu su molekuli vode okrenuti suprotnim krajem, to jest onim krajem koji je pozitivno naelektrisan. Na taj način ioni natrijuma i OH ion se okružuju molekulima vode i takvo okruživanje koje upravo voda radi olakšava samo razlaganje hidroksida u vodenom rastvoru. Akcija elektrolitičke disocijacije. Šta je elektrolitička disocijacija? Rekao smo da je to reakcija razlaganja hidroksida pod dejstvom polarnih molekula vode. Hidroksidi se razlažu na pozitivan kation metala i na negativan OH anion. Vrednost naelektrisanja iona zavisi od valence metala, pa pošto nam je litijum jednovalentan, njegov ion će da bude jedanput pozitivan. Za hidroksidni ion smo rekli da je jednovalentan, pa je naelektrisanje hidroksidnog aniona uvek jedan minus. Ukoliko imamo magnezijum hidroksid, koji je u hidroksidu dvovalentan, vrednost njegovog iona, naelektrisanja iona, biće 2+, dok će se tom prilikom hidroksid razložiti na dva hidroksidna aniona. U slučaju hidroksida u kojem je metal trovalentan, kao što je do slučaja kod aluminijuma, vrednost naelektrisanja iona 3+, i dobit će se 3 hidroksidna aniona. U sve tri reakcije vidimo da je zajedničko dobijanje OH iona, pa možemo da damo jednu novu definiciju hidroksida, koja kaže da su hidroksidi supstance čijom se disocijacijom u vodi dobijaju negativni hidroksidni ioni. Verujem
da ste kada ste govorili o kiselinama i elektrolitičkoj disocijaciji kiselina pomenuli sličnu definiciju, da su kiseline substance čijom se disocijacijom u vodi dobijaju pozitivni H plus jon. Zbog prisustva jona u vodenom rastvoru, vodeni rastvori hidroksida pa i kiselina, verujem da ste to pomenuli, provode struju. Da vidimo jedan zadatak. U ovom zadatku ćemo da provežbamo pisanje reakcija elektrolitičke disocijacije. Pre svega da ponovimo šta se dešava sa hidroksidima u vodenom rastvoru i na koje čestice disosuju. Pa imamo tri ponuđena odgovora: pozitivne jone metala, negativne jone kiseonika, jone vodonika, negativne jone kiselinskog ostatka ili pozitivne jone metala i negativne jone hidroksidne grupe. Tačan odgovor je po tri. Od ponuđenih kartica treba da sastavimo jednačinu reakcije elektrolitičke disocijacije. Zadatak je jednostavan, samo je bitno da se povežu metali određene valence sa datim hidroksidom i određeni broj hidroksidnih grupa. S obzirom da kod kalcijuma imamo dve OH grupe u hidroksidu, on je dvovalentan i dobit će se i dve hidroksidne grupe. Idemo dalje. Ono što je karakteristično za vodene rastvore hidroksida jeste da se boja lakmus papira, crvenog lakmus papira, menja iz crvene u plavu. To je karakteristika bazne sredine. Da li baznost jednog rastvora hidroksida potiče od prisustva jona metala ili hidroksidnog jona? To jest, da li će lakmus da menja svoju boju u prisustvu metalnog jona ili možda hidroksidnog? To ćemo najbolje da vidimo ukoliko iskoristimo jedan interesantan rastvor, to je vodeni rastvor amonijaka, substanca, gas, koji je sastavljen od nemetala, azota i vodonika, ali u njegovom vodenom rastvoru boja lakmus papira prelazi iz crvene u plavu, znači pokazuje jedno bazno ponašanje. Pitanje je zašto? Kada se gas amonijak rastvori u vodi, grade se amonijum kation i hidroksidni anion. To na ovoj slici možemo ovde da vidimo. Rastvaranjem amonijaka u vodi dobijamo amonijum kation i hidroksidni jon. Već ovde možemo da naslutimo odgovor na ono naše pitanje koji joni u stvari doprinose baznosti. Pa ako sad uporedimo, rastvor amonijaka u vodi i rastvor natrijum hidroksida u vodi, možemo da uočimo prisustvo istih čestica, hidroksidnog aniona u jednom i hidroksidnog aniona u drugom. Naš zaključak može da bude da crveni lakmus papir menja boju u plavo i u jednom i u drugom rastvoru upravo zbog prisustva OH- jona. Pa možemo da zaključimo da baznost vodenih rastvora hidroksida je u stvari posledica prisustva OH jona. Opet moram da vas podsjetim na kiseline, gde ste verovatno zaključili istu stvar, da je kiselost vodenih rastvora kiselina u stvari posledica prisustva H plus jona. Gde se hidroksidi koriste? Navela sam nekoliko meni interesantnih primjena. Litijum hidroksid se koristi kao sredstvo za uklanjanje ugljen dioksida iz svemirskih letelica. Aparati u kojima se nalazi integrisana substanca litijum hidroksid vezuju ugljen dioksid koji je naravno proizvod disanja kod astronauta, dobija se litijum karbonat, a voda koja se pritom dobija se sliva niz zidove tih aparata, faktički koristi se tako reciklirana i u zavisnosti od načina na koji se prečišćava kasnije, koristi se kao tehnička ili voda za piće u svemirskim letelicama. Natrijum hidroksid se koristi u proizvodnji sapuna, boja, koristi se za izdvajanje celuloze iz drveta i slame. Vi ćete ga sigurno koristiti sledećeg godine kad budete sa nastavnicima radili reakciju sapunifikacije. Kalcijum hidroksid i gašeni kreć se koristi za pravljanje maltera.
Važne komponente u slikarskoj tehnici slikanja fresaka, gde, kada se umeša u svež malter, vezivanjem ugljendioksida iz vazduha, očvršćava u vidu kalcijum karbonata i na taj način vezuje boje koje se oslikavaju na svežem malteru. Naravno, boksit ruda aluminijuma je jedna sirovina iz koje se u rudarskoj industriji u stvari dobija aluminijum. Izvor je aluminijuma. Šta smo danas naučili? No, naučili smo o hidroksidima da mogu da se dobiju na jedan od dva načina, reakcijom baznih oksida sa vodom i direktnom reakcijom reaktivnih metala sa vodom. Naučili smo način na koji se imenuju, naučili smo njihova svojstva, da su to otrovne substance, nagrizajuće za druge substance i za kožu. Naučili smo da ukoliko se u vodi rastvaraju, mogu da disosuju i da na taj način daju u vodenom rastvoru jone metala i hidroksidne anione. Zbog prisustva jona, ovi rastvori provode struju. Za domaći zadatak uradit ćete ovih pet zadataka. U prvom zadatku se napišu formule hidroksida u kojima je valenca metala 1, 2 i 3, da se napišu nazivi na sledećih hidroksida, da se dopune sledeći jednačine hemijskih reakcija, prepoznate o kojim reakcijama reč u zavisnosti od proizvoda koji se u reakcijama dobijaju. Opišite kako se menja boja lakmus papira u baznoj sredini i na koju vrstu čestica one lakmus papira reaguje. Kako to možemo da dokažemo? Vodeni rastvor hidroksida provodi struju, objasnite zašto, da li natrijum hidroksida u čvrstom agregatnom stanu provodi struju i odgovorite isto zašto. Ja sam danas bila vaš nastavnik hemije, zovem se Marija Dikić i to su bili hidroksidi. Doviđenja.